živim, ja ne smem prezam tu da boravim. Ja moram da pijem da zaboravim, ja ne smem prezam tu da boravim. Vesela pesma, čuvena pesma, navikli smo je u izvođenju Bajaginom, ali Bajaga rekao da je ovo maestralna izvedba. Bane Lalić, MVP sa nama u studiju emisije za Beograd, dobre pesme ovoga grada, ali i beogradski nastup, kome se mnogi ljudi koji vole ovakvu vrstu muzike i ovu energiju raduju. Dobrodošao. Bolje vas našao. To je bila jedna od vesti, kaže Bajaga, vrlo pozitivno ocenio tvoj rad, ali svakako je kompliment. Kako ne, kako ne. Bajaga je, što bi rekao Andrija Kuzmanović, moj prijatelj, glumac, fenomenalan. On je jedan od štihova, a on je stvarno jedan od štihova i kao čovjek i kao autor. I meni je onako posebno zadovoljstvo da prvo obradimo tu stvar njegovu, a i Žika, naravno i Žika je pisao tu muziku, Bajaga je pisao tekst. Onda, naravno, da on pohvali sve to i da mu se sviđa. Da kaže svoje mišljenje. E sada, kada su zvezde pevale zvezde, je li tako? Odnosno, projekat Radio AS, jeste li birali pesme ili su vam date? Zapravo, moje pitanje je da li baš tebi zapade ova vesela pesma sa tim veselim duhom ili si ti izabrao? Pa da, oni su uopšte u celom, kada su pripremali ceo projekat, mene videli baš kao u veseloj pesmi, znaš. A i ja sebe, jer nekako imam vrlo sličan senzibilitet sa momčilom, bar ja to tako posmatram, pa mi nije nešto bilo teško da to obradim. I uopšte, generalno mi volimo veselje, volimo da damo tu neku toplinu kroz muziku. I ova pesma zapravo i zvuči drugačije. Dakle, to je svedočenje koliko aranžman može da promeni pesmu. I mnogi aranžmani, nekad neke pesme, ti to vrlo dobro znaš, malo nekako povuku korak nazad ili pa korak napred. Kako ne, kako ne. To je ono vrlo, vrlo bitna stavka. Zapravo, ko su ti ljudi koji su dali svoj pečat tu? Ko je ovdje dao pečat svoj? Pa, cela ekipa. Željko Vasić je radio zapravo ceo projekat. Mi smo onako sugerisali, a naravno fenomenalni muzičari su to svirali, sad da ne nabrajam. Da, ali osjeća se tvoj duh negde, odnosno tvoja vrsta muzike u ovoj pesmi svakako. Tako je. Beograđane, ali i ljude koji će biti ovih dana u našem gradu, obradovat ćeš u Bite Fart kafeu u četvrtak od 21 čas. Tako je, Bite Fart kafe četvrtak, ovom prilikom možemo da pozovemo obožavatelje dobre muzike. Rešili smo da napravimo onako malo intimniji koncert. Dugo nismo svirali u Beogradu, da se podružimo sa prijateljima, sa porodicom, što se kaže, i naravno sa našim slušateljima. Da, kažeš malo intimniji koncert. Šta to zapravo znači? Manje pesama, drugačije pesme, manje ljudi? Pa ne, manje je prostor, da, manje je prostor. Ne znam koliko stane, otprilike nekih 400-tinak ljudi. Tako da, mislim da u tim prostorima uvek ta energija dođe do izražaja. Onako baš kakva jeste i kakva treba. Da, ali svakako će biti ta dobra, vesela energija. A vas da, vas da. Šta se dešava sa drugim pesmama i šta se dešava sa saradnjom sa Husi, ili tako? Pa ti znaš da to kod mene uvek ide malo sporije. Trebamo da snimamo video materijal za pesmu sa Klapom Husi. Snimamo video spot za jednu pesmu Pustim grad da me vozi. I to ćemo sve da radimo posle koncerta. Znači, onako, pred novu godinu spremamo sve to i da bi od nove godine ušli u nove pobede. Da. Kako ocenjuješ beogradsku publiku, odnosno koliko se razlikuju tvoji nastupi u drugim gradovima? Bio si aktivan dosta proteklih meseci, a koliko će to, misliš, biti drugačije u Beogradu? Pa to otprilike bude negde vrlo, vrlo slično. Jedina ta stvar jeste što u Beogradu stvarno dosta poznanika, prijatelja i ljudi koji znamo lično i koji onako družimo se svakodnevno, posećuju to, pa onda i nama kad sviramo nekako draže. Tako, kada imamo te povratne emotivne informacije. Da. Kako se osjećaš ovih dana u Beogradu? Kako ti se Beograd čini? Stalno neka jurnjava, bar meni, ne znam, ova 3-4 dana. O, ti teško pada. Verovatno, pa okej, snalazim se dobro.
bukvalno, ono, lepo je neko vreme, ja sednem na motor i uživam. Beograd je po meni jedan od najlepših gradova na svetu. Jel bi ostao ovde da živiš, da ti neko ponudi da napraviš neku dobru karijeru u inostranstvu? Pa ostaću uvek ovde da živim. Mislim, mene putevi uvek vode, ono, ko zna gde, ali Beograd je matična kuća. Hvala ti puno, Bane, na izdvojenom vremenu. Mi evo pozivamo Beograđane i ljude koji će biti ovih dana u našem gradu. 21 sat, 19. novembar, bite Fart kafe. Tako je, tako je. I da širimo tu dobru energiju i dobre vibracije. A to je najbitnije. Dosta je više stalno neke kuknjavine, neke patnje. Mislim, to su neke standardni problemi s kojima se mi svakodnevno susrećemo, ali mislim da svi mi to trebamo da gledamo sa svetlije strane. Jeste, uvek je čaša ipak do pola puna. Pa da. Hvala puno i želim ti uspešan nastup. Hvala.